Halo. Halo, dobroveče, ko je? Dobroveče, Voždovac. Idemo, Voždovac, Republika. Tvrdim, Voždovac je najjači. Ne, nisto rekao. Saka ga sačekaju njegove zbanjice. Ne, pa nema to veze, to je sve Voždovac. Nego poslednji lik koji je to rekao, sutradan je završio te, bro. Da, sećaš? Ništa, škoje se, kako se zovete, uvožena gospođo? Marija. Marija, drago nam je. Odakle, s kog dela Voždovca se javljate? Kumodraž. Bravo, Kumodraž, tu smo onda negde... Tu smo blizu. Faktički u blizini, ja sam tamo nešto malo banjica, Kumodraž, tu sam, svuda sam. E, tako. Marija, za koji vi highlight glasate? Pa, glasam za ove dve ludace, to se tu kuza muškarce. Za ove dve... Ko je veći muškarac od njih dve? Pa, ja mislim da opet ova Marijana. Marijana, a? Da je Marijana jača. Pa, ja bar mislim. Čekaj, bre. Ali Maja je počupala Marijanu. Pa, Maja je se počupala, ali njoj je otpala kosa, nije Marijani. Upravo sam došao do otkrovenja. Njih dve zajedno su Maja Marijana. Pa ja. U pozadini treba li... Žena zmija sedi za šankom. Pije svoj viski sledom i igra se s vatrom. Igra se s vatrom. Žena zmija gleda te krišom i nazdavlja čašom svoje ljubavi bivše. Ljubavi bivše. Jebo. Samo što bi Maja morala više puta nazdravi tamo, zadruzi, ali... Pa, jo, ne bi se... Pa i Maja, šta, Marijana ne bi, jeli? Pa njih dve bi se... Od osam, od kad krene žurka do 12, do nove godine bi nazdravljale samo. Dobro. Pričaš ti, držu? Uprav si. Ovo je zebat. Stilu? Činjeni. Dobro, Marija, izvinite, zapostavili smo vas, molim vas, slušamo vas. Pa glasam za taj, za Marijanu i Maju. Aha, aha. Ali u negativnom. Aha, aha, što? Ova Maja nikako da shvati, svi je teraju, ona nikada da shvati da mora da ide od muškarca, ako je ne želi. Da. A ona šta radi, meni ovo nije jasno. Ja sam matora, pa kad bi mi sad muš rekao, idi, neću te više. Da. Pa ja bar mislim, ne znam. A ode ona, ali se brzo vrati. Malim? Evo, Panda se snima, postao influencer, tako su nas potpisali negde, Candy Panda influencer i sad ne, mora da se snima svaki dan. Sad ću ja da ti objasnim o čemu se radi. Tako da to, znaš samo. A ko je vaš favorit? Pa za sad Janjuš, ako se ne pomiri sa Majom. Evo, Martina misli da će se pomiriti. Šta vi mislite? Malim? Martina je rekla da misli da će se pomiriti Janjuš i Maja. Da će se pomiriti? Da. Pa, će sinoć posto onog poljubca sa Slagom. Da, ništa nije nemoguće. A kako bi vam izgledali Deki i Martina kao par? Pa oni su počeli lepo, ali posle... Ali posle... Martina su plašila izgleda, Dalile. Pa kako da se ne uplaši Dalile? Jer je Dalila pretila... Samo se Deki ne plaši Dalile. Da, pa zamisli Dalila, druže, da se nakači na ovu krhku. Ona je non-stop njemu pretila. Zamisli, Marija, Marija. Molim. Zamisli ti sad, komšinice, da se Dalila nakači na ovu krhku mladu devojku. Polomila bi je. Pa, druže. Jesi ti vidjela šta je car uradila? Ti pre normalna šta je s tom. Znaš kako ga je izlomila? U hotelu kako ga je lomila? Ukavac nije mogao taj dan. Ne bi Martina oprostila njoj. Ne bi, nije ni ona... Ma da, Marija. Dobro, Martina je bila dobra, ne kažem, ja nisa loše. Ma ne, Marija. E, Marija, molim. E, pa nemoj pa... Martina je bila dobro. Dobro, Marija. Ja kažem da je, ona je u početku bila dobra, posle se učutala kad je bila... Marija, ispričaj, Marija, ispričaj vic neki hitno. Ne znam. Ne. Znam o Romkinji nešto. Sela Romkinja i raširila noge. A sin sao ispod i kaže, bre majka šta ti je ono? Kaže, udario me tata sa čekić. U mrtvu mu majku jebem da pogodi baš u pje. Znao to je naši vid. Da se si isprovalio? Da, mamu jebem da pogodi baš u pje. Jeste. Viš to mi čudu kako je ovo emisija, znaš? Koliko dugo nisam čuo ovo, brate, stvarno mi je iskreno smešao, brate. Molim vas, Marija, ostavi gore da ti uzmemo podatke, da ti pošaljamo patike jedne, ali može? Može. Evo, za novu godinu, znači, stvarno si, iskreno si me nasmejala. Ali da mi pošalješ ove zimske, to imaš ko ti. Ma daj me, čuti, poslat ćemo ti neke lepe. Ne zezaj, slušaj, stvarno si me nasmejala, znao sam ovaj vic, ali sam ga...
zaboravio. I sad sam... E, vidiš da i matere babe ne znaju. Au, kako je dobro, brate. Pa dobro, dete, baš pozdravite. Pa u momentu kad si me pitao da ispričam, ja se ne. Setila. I Mario, ostani gore, sad će jedan divan čovjek, Gerard Depardieu, da ti se... Tižu patike, broj 43. Tako je, da ti se javi na telefon i da mu kažeš tačnu adresu, broj telefona, ime i prezime i broj patika koju nosiš, da ti pošaljemo RM Fashion Look patike. Marija Kraljice, čao! E, hvala! Čao! Ja, brate, moguće. Znaš, koliko dugo nisam čovjek, brate.